Filip, je bio dogovor da sa Nešom Đorđevićem o tim temama razgovaram, ali on je zauzet, pa da ne izgubimo informaciju, tako kažem. Ajmo da krenemo, šta je sve ovih dana, o vaterpolu smo govorili, čujemo da Crvena zvezda treba dođe na pripreme. Pa jeste, eto, juče smo razgovarali o vaterpolu, puno događaja od početka godine, ovo je za nas možda i najaktivniji mesec. Vaterpolo utakmica u nedelju, opet da podsjetimo građane, mlađe kategorije vaterpolo kluba Pirot i vaterpolo kluba Stari Grad od 17 časova, već od 19 seniorska liga, vaterpolo klub Stari Grad iz Beograda i vaterpolo klub Nice iz Niša. A šta je sa Crvenom zvezdom? Crvena zvezda, u pitanju su plivači, plivački klub Crvena zvezda, bit će tu na pripremama od 28. januara, 10 dana. Mislim da je negde njih oko 15-ak i eto, imamo tu čast da jedan veliki klub bude eto, u našem gradu i da se deca pripreme. U nedelju imate još jedan divan događaj na Planinarskom domu? Pa jeste, na Planinarskom domu Svetski dan snega, pokušavamo i to da obeležimo kao i proteklih godina u saradnji sa snowboard klubom Stara planina, koji će biti, da kažem, eto, u toj nekoj pomoći u realizaciji tog programa. Mi smo organizovali autobus koji će to besplatno prevesti sve one koji su zainteresovani da u nedelju 15. budu na snegu. Kad kreće autobus? Autobus kreće u 10 sati ispred hale Kej, u 15 sati je povratak, biće gore postavljeno, da kažem, i ozvučenje, kapije, tako da će deca imati mogućnost da sa instruktorima snowboard kluba eto, probaju i snowboard i skijanje i nadam se da će veliki broj Pirođanaca eto, obeležiti taj dan. Ovde smo na Omlinskom stadionu, klizalište radi? Klizalište radi normalno svakog dana, sad u zavisnosti... Termini koji su od 12? Od 12, da kažem, deca su sad u školi, tako da ne počinjemo tako rano, ali imamo veliku posjećenost i na klizalištu, kao i na Planinarskom domu. Znate da je dosta snega, utavali smo stazu ovih dana opet, tako da, eto, kažem, uslovi su idealni za te zimske sportove. Poslali ste dopis klubovima, sportskim organizacijama, nevladinim organizacijama da pošalju predloge za oblasti u kojima ćete organizovati najveću božićnu školu u Srbiji. Upravo tako, ono, da bi zadovoljili tu neku pravnu proceduru, mora da postoji taj javni poziv. Svi oni koji su zainteresovani imaju smernice kako da pošalju svoje programe. Postoje tu, da kažem, i sportski i oni nesportski program i znate da ih je bilo puno proteklih godina i posjećenost na njima je bila stvarno, stvarno velika. Do kraja januara, mislim da je negde oko 26. rok, da svi oni zainteresovani pošalju svoje programe i Komisija sportskog centra će odlučiti koji će to programi biti. Kad kreće? Nadam se da će ih biti više nego prošle godine. Svake godine sve više. Pa da, od onih 17 na početku prve godine, već i 10. godine smo imali 50. Preko 50. 6, 7 koliko. Kad kreće terminološki? 30. januara će biti otvaranje Božićne škole odmah nakon onog sajma peglane kobasice i već od 31. će krenuti svi programi. E sad, Božićna škola, svake godine predstavljate po nekog šampiona koji treba da bude uzor mladima. Odlučili ste se ove godine za olimpijskog pobednika? Pa jeste, mislim da je to jako bitno i da deca u tim ljudima vide eto, neke svoje idole i motiviše da se eto, i bave sportom, imaju priliku da kroz Božićnu školu se upoznaju sa svim onim što imamo u našem gradu, sa svim tim sportskim klubima koji će na pravi način prezentovati svoje aktivnosti, tako da smo Davor Štefanek. Davor Štefanek, najbolji na svetu će biti u Pirotu, ja mislim da to je jako velika stvar i pozivam eto da i decu i njihove roditelje da u što većem broju dođu na to otvaranje. Da li još neko dolazi? I da imaju priliku da vide onog najboljeg. Čuli smo da možda i Nataša Kovačević dođe. Pa još uvek nismo potvrdili tu informaciju, moguće je da i ona bude, mislim da ona je jako, jako, jako bitna za sportiste. Iskreno se nadam da će i ona biti tu, ali vidit ćemo. Malo da zaboravim da vas pitam, ono plivanje za časni krst. Pa jeste, to kažem, to je već naredne nedelje, pripreme su u toku, bit će organizovano na gradskom kupalištu kao i proteklih nekoliko godina. Naša organizacija je jasna, 19. Poziv mladima, nije to ništa strašno, neka dođu, neka probaju, mislim da je to jako lep praznik i da to treba obeležiti. Biće organizovan eto, autobus za sve one koji će učestvovati, da ih preveze do kupališta i nazad. Nakon toga imamo ono okupljanje na zatvorenom bazenu u Medija centru i stvarno se nadam da ćemo imati veliki broj
kupača koji će to ući i oprobati se u ovoj veštini. Mislim da je to jako dobro i da se uvek nalazimo, u zadnjim godinama se nalazimo, da kažem, u vrhu po broju učesnika.